Peta planeta je bila vrlo čudna. Najmanja od svih. Na njoj je bilo upravo toliko mesta da se smeste jedan fenjer i čovek koji ga pali. Mali princ nije nikako mogao sebi da objasni čemu oni služe na planeti bez kuća i stanovnika. Ali, reče on u sebi, možda je taj čovek stvarno bezuman. Ipak, on je manje bezuman od kralja, od uobraženka, od poslovnog čoveka i od pijanice. Njegov posao ima bar nekog smisla. Kada upali svoj fenjer, to je kao da se rodila jedna nova zvezda ili jedan cvet. Kad ugasi svoj fenjer, on uspavljuje cvet ili zvezdu. To je vrlo lepo zanimanje. To je zaista korisno jer je lepo. Kad se iskrcao na planetu, on s poštovanjem pozdravi. Dobar dan. Zašto si ugasio svoj fenjer? Tako je naređeno, odgovori čovek. Dobar dan. Šta je naređeno? Da ugasim svoj fenjer. Dobro veče. I on ga ponovo zapali. Ali zašto si ga ponovo zapalio? Tako je naređeno, odgovori on. Ne razumem, reče mali princ. Nema šta da se razume, reče čovek. Naredba je naredba. Dobar dan. I on ugasi svoj fenjer. Zatim obrisa čelo crvenom kariranom maramicom. Strašan je to zanat. Nekada je imao smisla. Ujutru sam gasio, a uveče palio. Ostali deo dana mogao sam da se odmaram, a ostali deo noći da spavam. A od tog vremena naredba se promenila. Naredba se nije promenila, reče čovek. U tome i jeste tragedija. Planeta se iz godine u godinu sve brže i brže okreće, a naredba se ne menja. Pa, reče mali princ. Pa sada, kada se okreće jedanput u minutu, nemam više ni sekunde odmora. Svakog minuta ga jedanput upalim i jedanput ugasim. To je smešno. Dani kod tebe traju 1 minut. Nije ni malo smešno, reče čovek. Prošao je čitav mesec kako nas dvoje razgovaramo. Čitav mesec. Da. 30 minuta. 30 dana. Dobro veče. I on ponovo zapali svoj fenjer. Mali princ ga pogleda. Dopadao mu se taj čovek koji je toliko poštovao naredbu. Setio se zalazaka sunca za kojima je nekada išao povlačeći svoju stolicu. Hteo je da pomogne svom prijatelju. Znaš, poznat mi je jedan način da se odmoriš kad budeš hteo. Hoću odmah, reče čovek. Jer čovek može u isto vreme i da se drži naredbe i da bude lenj. Mali princ produži. Tvoja planeta je tako mala, da je možeš obići u 3 koraka. Treba samo da ideš sasvim lagano pa da uvek budeš na suncu. Kada budeš hteo da se odmoriš, ti koračaj. I dan će trajati koliko budeš želeo. To mi ne pomaže Bog zna koliko, reče čovek. Od svega u životu najviše volim spavanje. Šteta, reče mali princ. Šteta, reče čovek. Dobar dan. I on ugasi svoj fenjer. Ovog ovde, reče u sebi mali princ, dok je produžavao svoj put. Prezreli su svi, i kralj, i uobraženko, i pijanica, i poslovan čovek. Međutim, to je jedini koji meni nije smešan. Možda zbog toga što se bavi nečim drugim, a ne sobom. On uzdahnu sa žaljenjem i reče sebi opet.
Taj tu je jedini s kojim bih se mogao sprijateljiti. Ali je njegova planeta suviše mala. Nema mesta za dvojicu. Ali mali princ se nije usuđivao da prizna sebi da je on u stvari žalio za tom blaženom planetom, zbog njenih 1440 sunčevih zalazaka za 24 sata. Šesta planeta bila je 10 puta prostranija. Na njoj je stanovao neki stari gospodin, koji je pisao ogromne knjige. Gle! Evo jednog istraživača. Uzviknu on kada spazi malog princa. Mali princ sede na sto malo zadihan. Toliko je već putovao. Odakle dolaziš? Upita ga stari gospodin. Kakva je to debela knjiga? Upita mali princ. Šta vi radite ovde? Ja sam geograf, reče stari gospodin. Šta je to geograf? To je naučnik koji zna gde se nalaze mora, reke, gradovi, planine i pustinje. To je vrlo zanimljivo, reče mali princ. Najzad jedno pravo zanimanje. I on baci pogled oko sebe po geografovoj planeti. Još nikada nije video tako veličanstvenu planetu. Vaša planeta je vrlo lepa. Ima li na njoj okeana? To ne mogu da znam, reče geograf. Ah! Mali princ je bio razočaran. A planina? Ne mogu ni to da znam, reče geograf. A gradova, reka i pustinja? Ni to ne mogu da znam, reče geograf. Ali vi ste geograf. Tačno, reče geograf. Ali ja nisam istraživač. Nedostaju mi istraživači. Neće valjda geograf ići da broji gradove, rijeke, planine, mora, okeane i pustinje. Geograf je suviše važna ličnost da bi tumarao. On ne napušta svoju radnu sobu. On u njoj prima istraživače. Ispituje ih i beleži njihove uspomene. I ako mu uspomene jednog od njih izgledaju zanimljive, geograf se raspituje o moralnoj vrednosti istraživača. A zašto? Zato što bi istraživač koji laže izazvao velike nesreće u geografskim knjigama. A isto tako i istraživač koji mnogo pije. A zašto? Zato što pijanice sve vide dvostruko. I tako bi geograf zabeležio 2 planine tamo gde postoji jedna. Poznajem nekog, reče mali princ, ko ne bi bio pouzdan istraživač. Dakle, kada moralna vrednost istraživača izgleda dobra, onda se ispita njegovo otkriće. Ide se na lice mesta. Ne, to je suviše zamršeno. Ali se traži od istraživača da pribavi dokaze. Ako je u pitanju, na primjer, otkriće neke velike planine, onda se od njega traži da sa planine donese veliko kamenje. Geograf se odjednom uzbudi. Ali ti dolaziš iz daleka. Ti si istraživač. Opiši mi tvoju planetu. I geograf otvori svoju ogromnu knjigu i uze olovku. Kazivanja istraživača najpre se zapisuju olovkom. Da bi se zapisale perom čeka se da istraživač podnese dokaze. Dakle, upita geograf. Oh, kod mene, reče mali princ. Nije naročito zanimljivo, sve je tako malo. Imam 3 vulkana. 2 živa vulkana i 1 ugašen. Ali nikad se ne zna. Nikad se ne zna, reče geograf.
Imam i jednu ružu. Ne beležimo cveće, reče geograf. Zašto? To je najlepši cvet. Zato što je cveće prolazno. Šta znači prolazno? Geografije su, reče geograf, najdragocenije knjige. One nikada ne zastarevaju. Veoma je retko da neka planina promeni mesto. Vrlo je retko da neki okean presuši. Mi pišemo o stvarima koje su večne. Ali ugašeni vulkani mogu proraditi. Upademo u reč Mali princ. Šta znači prolazno? Bilo da su vulkani ugašeni ili živi, za nas je to svejedno, reče geograf. Za nas je važna planina. Ona se ne menja. Ali šta znači prolazno? Ponovi Mali princ, koji nikada u svom životu nije odustao od već jednom postavljenog pitanja. To znači ono što će ubrzo nestati. Moja ruža će uskoro nestati. Naravno. Moja ruža je prolazna, reče u sebi Mali princ. I ima samo 4 trna da se brani od sveta. I ja sam je ostavio sasvim samu kod kuće. Tada je prvi put zažalio. Ali se ponovo ohrabrio. Šta mi savjetujete da posjetim? Upita on. Planetu Zemlju, odgovori mu geograf. Ona je na dobrom glasu. I Mali princ pođe misleći na svoju ružu.